ona ništa ne zna, evo kakvo je sada stanje Miljaninih roditelja, oboje operisani, mnogo zračenja. Majka Miljane Kulić, Marija, ispratila je ćerku po drugi put u reality i kaže da nije ponosna na njene postupke. Poznato je da se Marija već neko vreme bori sa karcinomom štitne žlezde, a sada je progovorila o operaciji i oporavku. Osjećam se odlično. Prezadovoljna sam kako sam podnela ovu treću operaciju. Juče sam se i prošetala. Da moje zdravstveno stanje nije kako treba, otišla bih posle otpusta iz bolnice kući da ležim u krevetu. Izvadili su mi štitastu žlezdu. Odlučila sam se na to jer godinama imam Hashimotovu bolest. Žlezda nije funkcionisala kako treba i na skenu koji sam radila u Istanbulu nalaz je pokazao benigni rezultat. Radosna sam jer se karcinom ne širi. Zračenje hemioterapijom je zaustavljeno, hvala Bogu zasad. Štitasta žlezda je izvađena najviše radi preventive, jer je upila veliku dozu zračenja od prethodne bolesti, ističe Marija za Objektiv. Mariji je za tih nekoliko dana nedostajao unuk Željko, a i on njoj. Čuvaju ga ćerke Tijana i Ana, ali čuli smo se non-stop preko video poziva, tražio je da mu baka kupi igračku. Zlatan je, skroman i poslušan. Presrećna sam s njim, rekla je Marija, čiji je suprug Siniša takođe imao rak, ali je njegova bolest bila u znatno blažem stadijumu. Suprugovo zdravstveno stanje je odlično. Njegov karcinom je bio u prvom stadijumu i operacijom je to završeno, rekla je Marija za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti zato nas zapratite.